Vama šta je problem sad? Ovo je meni najveći problem, to mi je najveći. Te tu je stavljeno, ja od tu ubacujem drva. Ajde, mogu li ja od tu da ubacim drva? Pa ne može. A? Mogu li? A vi gde ste? A jeste vi imali takav problem ili ne? On je još prošao. A on je završio? Pa nije završio. A? Nije završio. On je nije završio. Postavljeni. Nisu postavljeni. Ovo na prozori nije postavljeno. Kompletni Marija. Kompletni Marija. Kompletni Marija. Kompletni postavljena. I to treba se uradi? Treba. Pa šta vam radi, ne radi? Ne radi više. Ne radi više s tekom ugovora. Sa opštinom, opština. A vi ste davali par? Mi smo davali pare da se razdano situacije koliko se odradi, onda se uplati. Aha. Sve na put dali od jedine. A po ugovoru stoji šta sve da se uradi? Pa obe strane, on produsi roku. Nešo, mi smo do dinar dali pare. Do dinar smo dali pare. Kuća znači, tu sad ajde da rezimiramo. Ima više problema. Jedan je problem, žena ne može da ubaci drva. To je prvi problem. Pa to mi je najveće, ajde, sve ću da ovo. Ali to mi je najveće kako mogu, on ima dete od 2 godine. Da li bi on dozvolio da njegovo dete, a mene su sini i... A vi ne možete ovo da otvorite da odavde bacite drvo? Pa kako mogu kad je staveno stela na njega, prvo. Drugo, on kad dođe da iskipuje drva, jel da će da se ruši skele, da ti ide celo naselje ovde. Svi da otiram iz grade sve. Da povuče. A i komšija kaže da nije završeno sve, to je drugi problem. Pa nije završeno, ništa nije završeno. Ništa nije završeno. Nili Marija, evo, sad sumite.